Danas ćemo vidjeti kako se ja snalazim na selu. Vidi, moj bivši. Šta je ovo? Omg, mali burgeri. Kak se ona zove? Zove se Brena. Bog Brena. Čekala sam da mi dođe princ na bijelom konju, a došao mi je samo konj. Slikaj me. Iu, stala sam u govnu. Nemoj me ugrist. Vidi, sestre blizanke. Marko, dođi vidi pajcike kak su slatki. Kaj si našla izgubljenu familiju? Omg, nisam znala da tak nastaju čokoladne pahuljice. Tišina. Pipi, patkice. Ovo je tak teško. Kaj ti je to prijevozno sredstvo? Šta je ovo? Oj Bože, ovo je grozno. Ne, meni dosta. Ne mogu ja ovo.